Ovaj tekst je potpuno fiktivan, ali jeste naravno u tom istraživačkom procesu dugo rađeno i analizirali smo puno tih ispovesti zapravo majki, međutim, da pređemo na ovaj, međutim, ono što je nedostajalo, to je ta perspektiva koja bi zapravo došla sa ove druge strane, dakle iz zdravstva. I to je nešto što je zapravo i mene i Đorđe najviše tu stavilo u ozbiljno razmatranje onda da li to treba da bude dokumentarna predstava ili da bude ipak fiktivna priča. I onda smo nekako došli zajedno do tog zaključka da je možda zapravo taj dokumentarizam treba da bude ovako na jedan način parafraziran kroz fiktivne likove, da se on oseti na sceni i da se oseti u samom tekstu, nekako i u tim monolozima, u njihovoj konstrukciji, strukturi i tako. Oni su dosta ostavljeni na jednom tako sirovom, više dokumentarističkom nivou su napisani. Dijalozi su pisani u nekom malo drugačijem dramaturškom ključu, to je naravno s namerom tako ostavljeno i u procesu kreiranja prostora predstave isto smo se bavili dokumentarnim istraživanjima naših bolnica i u nekom arhitektonskom smislu, a i u smislu izgleda čekaonice i uopšte funkcionisanja prostora bolnice i tako dalje. Tako da generalno taj pristup se kroz ceo proces dalje nastavljao. U radu s glumcima isto dosta smo razgovarali o nekim tako istinitim pričama, kako da kažem,